Maturuj, brate. Ti si, brate, jedna vuna. Meni uopšte nije jasno, brate, kako ti misliš da zbrnglaš neku ribu? Razumeš, kad ti ne možeš, brate, jebeno da pogodiš jednu, znači, jednom da ubaciš u flašu od piva. A kakve to sad ima veze? Kakve ima veze? Pa da. Čoveč, flaša piva ti je kao žena. Razumeš, pogledaj njene obline, brate. Ona ima dušu, bre. Ona samo čeka, brate. Tvoj pistać. Pistać. Beži, bre, budalo jedno. Ti znaš. Brate, šta misliš u tome, brate, ti ja nabacim neku ribu, brate? Imao jedna ova mala, brate, tu iz petice. Šta kakaj, brate? Či prska se opasno, či sam sam... Šta kakaj mala, ti da mi nabaciš. Što da ne... Ti meni da završiš ribu. Što da ne, brate? Pazi, pre bi ja crko nego da mi ti završiš ribu. Pa dobro, pa šta sam ja retardiran, pa ne mogu sam. Ti ćeš sam da nađeš. A što? A ne, vuno jedna, bre. Čekaj, bre, pa čekaj, bre, pička mu materina, pa gde ti ova mala? Koja mala? Šta koja mala, znaš ti jako dobro koja mala. A, ona. Ništa. Cimamo se. Cimate se, a? Ma nije, valjda. Kad ćeš da je startuješ, pičko je? Pa kad se vidimo. Kad će to biti kad na vrbi, za svrbi? Ste si ustro? Čuti, evo je, čuti. Saro! Čuti, šta se deraš? Čuti, Saro! Čuti, šta si mental jebato, pa neću prilazim. Neću prijeti, sad te... Koji ti čao, alo, pusti me. Neću da se opusti. Slobodno, bre. Kad se manje, kik te prilazim u mraku, nisam se ustro nego... Ajde, slozi dole, bre, nauči. Slobodno baciš piku, bre, šta ti je. Ajde, ajde, može ti to. I, brate. Vidjet ćemo se sutra. Šta sam ti rekao, brate? Pistač nikad ne laže.